Pa ovo je, ko što vidiš, ja sam večeras Balerina Baby. U odnosu na to kako ste me do sada videli, do sada sam bila jeli neki Tarzan, preka, preenergična, previše bilo tračeva u meni. I da mi se to ne sviđa, da u principu nisam taj tip, ali sam sve to onako muški podnela. Videli ste kako je bilo u backstage-u, a na sceni? Može tu zama da se boli, ti na to nisi bio spreman. Ko još može nama da odi?